Dobro veče, dobro vam noć, kanal Plodovi prirode. Još jedan čaj, opet možda nešto neobično. Ovo ovde što vidite je list jedne biljke koju smo brali i osušili. A to je šumska jagoda, divlja jagoda, prava divlja samonikla jagoda. Da, njen list je lekovit, verovatno to i znate. Sada ćemo nešto da vam kažemo o načinu spravljanja čaja i čemu služi taj list. I samo jedna napomena, samo list prave, divlje, samonikle, šumske jagode je lekovit. Ne i pitome. Kao prvo i osnovno, listove šumske jagode možemo koristiti za pripremu čaja, za grgljanje i ispiranje upaljene sluzokože. List divlje šumske jagode se koristio još u srednjem veku. Nemački sveštenik i lekar Sebastian Kneipp je čaj od listova šumske jagode preporučivao posebno onima koji su preboleli neku tešku bolest radi bržeg oporavka, a naročito slabašnoj deci. Za pripremanje čaja potrebno je 2 pune kašičice suvih listova jagode i preliti ih sa 2,5 decilitra ključale vode. Posle 15 minuta procediti i piti 3 puta dnevno po 1 šolju čaja posle jela. Taj čaj može se koristiti za grgljanje. U narodnoj medicini od listova divlje jagode koristi se za jačanje celog organizma, odstranjuje pesak i kamence u mokreći i uopšte pomaže u izlučivanju mokreće, takođe pročišćava krv. Možemo ga pojačati ako dodamo i listove, maline i kupine. Čaj od listova leči crevni i želudačni katar, proliv i hemoroide i podstiče varenje. A sada kao i uvek, na kraju, degustirat ćemo čaj i čućete našu reakciju. Sada ćemo da degustiramo kao po običaju. Pa dobar je, mislim, šta sad? Trava ko trava. Bitno je da nema nikakav gadan specifičan ukus. Kao što smo već i mnogo puta rekli, svi ovi čajevi prirodni od ovih zelenih listova, tog neobičnog bilja, ajde koji nije aromatično, dakle da izuzmemo majčinu dušicu, nanu i tako dalje, žalfiju, na primer. Sve ovo ostalo, tipa bokvica, šumska jagoda, listovi razni od šumskog drveća, sve je to manje više sličnog ukusa. Bitno je da nije gadno. I kao što sam rekao, ja nisam baš ljubitelj čajeva, eto, popijem kao ponekad, valja se. Ali ovo je zaista onako prijatno. I ja bih ga, eto, onako baš preporučio našem Marku, znate. Marku mnogo voli čaje. Marko, sve kad dođe kući i kad ja dođem kod njega, on me sve pita koji ćemo čaj da popijemo, znate. Tako da... ovo je čaj za naše kamermana. Tako je, puno vas pozdravljamo i on i ja, iako on sada trenutno nije ovde. Dakle, malo smo eto sprečeni da snimamo u poslednje vreme zajedno, no ispravit ćemo i to, iskoristit ćemo kad se može. Pozdravljaju vas i vole Plodovi prirode.